Da vidimo kako na sve ovo gledaju i komentarišu poljoprivredna gazdinstva. Dakle, da li je aplikacija za tovljanje prasića zanimljiva i njima? Proverava Milena Sokić ovog jutra, koji se nalazi na farmi svinja kod Vladimira Šibalića iz Prijevora. Dobro jutro, Milena. Dobro jutro, Miloše, našim gledalcima i u gostima u studiju. Tako je, ja ću ovoga jutra popričati sa poljoprivrednikom Vladimirom Šibalićem o tome kako gleda nove tehnologije i savremene tekovine vezane za gajanje prasića. Naime, čuli ste, nova aplikacija za uzgoj, za tovljenje prasića. Kako vi to vidite? Vi vidim da ste osavremenili ovu svoju staju, pa mi kažete kako gledate na to? Prvo, dobro jutro svim gledalcima. Evo, ja sam od prošle jeseni ovdje pokušao da napravim neku mini farmu sa nekom malo savremenijom opremom, da kažem. Za sad nisam tu aplikaciju koristio, ali što kažu, u nekom budućem periodu kako budu i druge farme se prilagođavale tome, tako da i ja bi usavršavao svoju farmu. Eto. Znači, nemate ništa protiv novih tehnologija? Nemamo ništa protiv, eto, treba da pratimo tehnologiju. Dobro, s obzirom da se radi u aplikaciji za tovljenje prasića, kažite mi koji deo je najslađi od praseta za pečenje? Pa evo, sad je stvar ukusa za dobre gurmane. To je deo između plećki i buta, deo stomaka, zajedno sa rebrima, ko voli onako da bude malo prošarano. A inače, ko voli više posnije, onda je to but ili plećka. A kažete im kojim hranom, kukuruzom, pšenicom, čime? Pa eto, ako hoćete da bude malo, da kažem, masnije prase, treba da jede više kukuruza. Ako hoćete posnije, onda na koncentrat čistije. A kažete mi, kada je u pitanju živa vaga kod prasića, recimo za pečenje, koja je to kilaža najbolja? Pa evo, za pečenje je najbolje kilaža po meni da bude malo zrelije prase, da bude od 25 do 30 kila. E sad, stvar je ukusa, neko voli manje, bude slađe, ali kvalitetnije što je zrelije meso. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za gledaoce Prve televizije. Eto, Miloše, videli ste i čuli, ako vi iz studija imate neko pitanje za mog sagovornika, izvolite. Evo, samo baš smo komentarisali, sada bitno je da gazdinstva budu registrovana kao i to. A da li je do sada bilo nekih problema kada je tovljenje prasića u pitanju i koliko im je bilo teško da ispune očekivanja možda i nekih koji su baš i poručivali? Koliko vam je do sada bilo teško i da li ste registrovali domaćinstvo? Da li vam je bilo... Domaćinstvo je registrovano preko mog oca, tako da domaćinstvo kao domaćinstvo. A što se tiče mog ulaganja i svega, to smo zajedno ja i supruga od prošle jeseni krenulo. Bilo je dosta naporno, ali i treba dosta rada, još uvek to sve nije dovršeno kako sam ja to zamislio. Da li je bilo problema nekih oko poručivanja? Ne. Ne, za sad ne. Dobro ste se snalazili. Snalazio sam se za sad. I čekam u novu aplikaciju, pretpostavljam. Tako je, tako je. Hvala mnogo, Miloše. Hvala mnogo, Milena, i tebi i Vladimiru. Nastavljamo i mi razgovor u studiju. I evo, čuli smo i kako domaćini, odnosno gazdinstva, gledaju na sve ovo. I ovo pitanje koje sam postavio, to je ono što je važno. Dakle, na ovoj platformi moći će da budu gazdinstva koje su prijavljene, je li tako? Koje su registrovane? Koja su u suštini pravna lica koje zakon prepoznaje i danas sva gazdinstva koja se bavi nekim segmentom poljoprivredne proizvodnje treba da budu registrovana, odnosno da postoji njihov jedinstven broj preko kojeg se može kontrolisati i promet, a i za ovakvim situacijama možete pratiti, da kažemo, i same proizvode koje dođu sa tog gazdinstva. I to je jedan od ključnih uslova. Taj sistem postoji nekih, boga mi, 15-20 godina. Od prošle godine je prešao na elektronsku platformu, odnosno na e-agrar, i moguće jako puno, da kažemo, segmenta same bavljenja poljoprivredom i poljoprivrednim gazdinstvom pratiti na toj platformi. E sada, hajde da malo razjasnim i ovo uputstvo. Dakle, evo, mi bismo mogli sada iz studija tako da kontrolišemo kako bi se tovilo prase, laički, da kažem, onako skroz uprošćeno. Jel to znači? Potencijalno da, međutim, mislim da je malo ideja drugačija, odnosno da mi kao neko kome će trebati prase za nekakav događaj u budućnosti, možemo na vreme da ga rezervišemo, da znamo kod koga je, koliko trenutno kilo
kilograma ima, verovatno da ga plaćamo na rate i kad dođe moment kada nam je ono potrebno da ga možemo prosto poručiti, odnosno da nam stigne na adresu i da pretpostavljam da će biti nekakav video nadzor da možemo te životinje pratiti, da vidimo kako se postupa sa njim, u kakvim uslovima. Upravo to, kako da mi znamo da zaista neko postupa prema nekim uputstvima koje, tako je, prema koje mi eto, na neki način diktiramo, a sa druge strane razmišljam da li smo i mi dovoljno kompetentni da se upustimo u tako nešto. Ja uopšte ne bih znao na koji način treba da se tovi prase ako ja želim za godinu, dve da iz bilo kog razloga kupim neko prase. Taj gospodin u gazdinstvu je ipak više o tome kompetentniji za to i obrazovaniji za to od mene.